Šarene tezge mamile su znatiželjne prolaznike koji su od ranog jutra došli na vašar. Na ulicama je bilo svega i svačega od tradicionalne vašarske robe, limarije, zlatiborskih džempera i vunenih čarapa i drvenih predmeta za pokućstvo do neizostavnih liciderskih srca i šarenih bombona. Prodavci su hvalili svoju robu i željno iščekivali kupce jer je vašar dobra prilika da se dođe do zarade. Osim tradicionalnih proizvoda, na vašaru je u ponudi bilo garderobe, obuće, ali i nameštaja, zavesa, posuđa. Jednom rečju, za svakoga po nešto. Prodajem suvo cveće, suve aranžmane, pošto je jesen, zima, da bi duže trajalo. Radimo mi ovdje godinama, tako da ovi Kragujevčani vole ovu robu. Pa ako kvalitet dobar, bit će predobre prodaj. Imam dosta mušterija koji stalno kupuju kod mene. Imaju li ljudi para? Slabo. Kragujevčani rado posećuju tradicionalne vašare, pa su ulice od ranog jutra bile pune posetilaca. Svako bi da kupi po koju sitnicu, a vavedenjski vašar je prava prilika da se obezbede i pokloni koje mnogi sugrađani daruju uoči novogodišnjih i božićnih praznika. Oni koji imaju malo dublji džep otišli su sa vašara punih ruku, dok su oni drugi pazarili samo neophodne sitnice. Ima i onih koji su znatiželjno razgledali tezge, ali nisu kupili ništa. Ipak vole, kažu, da prošetaju i pogledaju ponudu. Gledam, ništa posebno, svake godine isto. No onako, da prošetam pa da vidim ako mi se nešto svidi. Nismo odavno ovako nešto imali, zaista mi se dopada. Vašari se tradicionalno organizuju u vreme velikih crkvenih praznika kada crkva proslavlja svetitelje. Tada se po nepisanom pravilu ima više vremena jer je u crkvenom kalendaru crveno slovo. Građani koji nisu vernici i ne poštuju pravoslavne običaje prihvatili su ovu manifestaciju na svoj način, pa obilaze tezge i kupuju. Sugrađani koji su propustili da nabave robu koja im je potrebna, sledeću priliku dobit će početkom juna na novom vašaru u Kragujevcu.